Koliko je vremena prošlo, ajde se od toga. Dovoljno. Dovoljno je vremena prošlo. Ajmo kući. Rekli ćemo kako što je. Nije ozvaničen, nije objavljen i vodi se za sada na ograničenim teritorijama i specijalnim metodama, ali možemo slobodno reći ovo je već rat. Što stade jeboga ti? Daj malo safta, brate, daj mi seksane, gruhanja, daj mi nešto, umrtvio da to pravo jebote, patetično, nigdje veze je. Višegrad. Vitez. Varaždin. Vlasovac. Branduk. Otkad je Branduk grad? Bio je. Šta ako jednom stvarno poletiš?